Firma Falk East je najveći poslodavac na teritoriju opštine Knjaževac. Više puta do sada je se pokazalo da je to društveno odgovorna firma, jer veći broj donacija imamo iz te firme. U ovom trenutku, kada je jako teško nabaviti ovakve aparate na tržištu, oni su našli načina i sredstava i odvojili sredstva za kupovinu dva ovakva uređaja koji su nama jako potrebni. Tako da sva zahvalnost Falk Eastu, nadamo se i budućoj saradnji i nadamo se da će biti još dugo na teritoriji naše opštine kao poslodavac. Donacije vrednosti negde oko 7-8 hiljada evra sa svim troškovima, tako da je to dosta za nas jako velika donacija.